pripadnost osjećam u državi koja mi omogućuje egzistenciju. Opet meni lično, mnoge druge stvari su dosta važnije od novca i zato ja mislim da je meni lepše u Srbiji. Moram da priznam da već dugo osjećam Toronto kao svoj dom. Prosto zato što mi se ovde stvarno nalazi kuća, ovde mi je porodica najbliža, ovde su mi deca, ovde mi je sestra sa svojom porodicom. Međutim, definitivno je Srbija moja zemlja i definitivno je Beograd moj grad. Tako da je ta lojalnost podeljena. Kanada mi je momentalno bliže jer sam fizički tu radim, tu živim, tu mi je sada, čak sam i majku doveo i znači cela familija otprilike ovde. Ali psihički ja sam uvek prisutan u Srbiji. I svi me uvek to pitaju, uvek kad odem si kao, pa gde ti je lepše, tamo ili ovde? Kako je to pitanje, kako mogu na to da odgovorim? To je kao noć i dan, to je ogromna razlika, ne mogu sad da kažem kao, nemam pojma, kao šta ti se više sviđa, gulaš ili torta od čokolade? Kanada mi je bliža. Živim u Kanadi. Znam političke tokove, izbore, znam ko mi je predstavnik i u jednom i u drugom parlamentu. Znam da odem da zatražim pomoć, znam relacije, ovdje sam sada, ali moja duša je, kao što malo prije rekao, u Srbiji. Srbiju uvek čuvam u jednom specifičnom mestu u meni. E, pazi, nema mi ništa bliže od Srbije, vidi, Srbija mi je u srcu bilo gdje da idem. Znači, ja i dalje živim tamo, možda malo više virtualno nego fizički, ali mislim ja i dalje živim tamo. Nedostaje mi Srbija, nedostaje mi moj grad, moji prijatelji, moja porodica. Idem svakog leta i tamo obožavam to. To sam obožala da idem kao i dete i kao i sad. Ja uvijek stalno mislim na Srbiju, stalno mislim na tamo, stalno mislim na rodinu. I tako kad počnemo da pričamo o tom ili kad počnem ove pesme da pevam ili kad gledam neki film naš, uvijek stalno mi udara neka nostalgija. Nostalgija za kućom, za zemljom? No, nikada. Neverovatno. Meni je pupak otpao prirodno samo sebe, što me nije obradovalo. Što me nije obradovalo. Što uopšte ne znači da ja ne volim majku Srbiju. Volim je, evo i uzbuđenje me hvata dok o tome govorim, ali ja volim ovu zemlju. Ja se osjećam dijelom ove zemlje. Ja sam prošao Kanadu, mogu da kažem, uzduž, a prilično i poprijeko. Žao mi je što sam napustila Srbiju, žao mi je što sam morala da odem. Ipak, čini mi se da sam našla život ovde koji mi više, barem u ovom trenutku, prija. Mislim da sam bolje prošla što sam proživjela te neke godine u Kanadi. Mislim da sam imala više mogućnosti izbora. Mislim da sam u pravo vreme zapravo otišao iz Srbije. Hokej u Kanadi je prava stvar. Razmišljam da na leto idem tamo na specijalizaciju. Jer posle sam ustanovio da niti bi mogao da postignem sve što sam želeo i život bi mi bio u principu mnogo komplikovaniji s jedne strane, iako mi nije jednostavno ni malo sa neke druge strane. Žao mi je s jedne strane, a sa druge strane mi je i jako puno prijalo ovaj boravak u inostranstvu. Puno sam naučio, puno toga sam video, mislim da sam se promenio na bolje i s jedne strane mi je žao, ali sa druge strane i volim što sam došao. Dakle, nisam zažalila što sam došao, ali žao mi je što me takav splet okolnosti naterao da uradim to što sam uradila. Mnogo je otišlo. Mnogo je ljudi pretrpelo strah u tim zlim vremenima. Došlo je jako puno školovanog sveta. Dakle, ova nova imigracija srpska je ovde maltene sva školovana. Ja mislim da Srba ima svuda. Gde god da sam otišao, ja sam sreo neke Srbe. To počinje da biva fascinantno. Pa, moram da kažem, nažalost, da posle ovih 15 godina ratova Srbija ima crni, potpuno crni imidž ovde. Ove sve zapadne televizije su pokvarile taj imidž Srbije kao CNN. Ja sam bila veoma razočarana kad je došlo do odvajanja Kosova.
Iako to nije nešto što se zapravo preko noći desilo, iako je formalno tako urađeno, ja sam počela da pišem pisma, mailove narodnim poslanicima ovde. I poslala sam, ne znam ja koliko, 70-80 mailova, pokušavajući da na neki način osvetlim događaje tamo, donekli u istorijskom smislu, znam da se oni ježe ovde istorije i da stalno nama prebacuju što se uvek vraćamo u 13. i 14. vek. Misle u stvari da živimo potpuno van vremena i u nekom svom svetu. Što je možda i tačno, na kraju krajeva, ja stvarno više ne znam. Ali prati nas užasan glas. Pisma koje sam dobijala kao odgovor od tih poslanika, prvo što su bila štancovana, sa najnegativnijom mogućom slikom koju možete da zamislite. I tu sam baš izgubila nadu. Izgubila sam nadu da će se ta slika promeniti, poboljšati u neko skorije vreme. Ali definitivno me ne napušta nada da mi nešto možemo pojedinačno da uradimo. Treba više da obratimo pažnju na to u čemu smo uspeli i to da objavimo, nego da se uvek pojavljujemo u nekom negativnom konotaciji, vidi šta se desilo. Ali da promoviš svoju kulturu i da budeš ponosan svog porekla, ja to definitivno podržam. Ja sam predstavljala Srbiju na bijenalima, na takmičenjima, na festivalima i uvek sam bila predstavnik Srbije i to je način na koji oni nas znaju. Znaš, ako smo mi svi u Srbiji zatvoreni, svi kao nešto radimo, neko svako oko svoje kuće, to je okej, treba, znaš, treba prvo svoje kuće srediti. Ali ko će napolje reći, ej, pa mi smo to i to i to. I ja volim da sam napolje, ja volim da predstavljam Srbiju i da kažem, ej, ovo je naša kultura, ovo je naša umetnost. I oni kažu, ej, stvarno, pa mi smo znali, mi smo samo da ono sa televizije znali da ste vi neke ubice, nešto, neki haos se dešava, ne znamo di ste, ali lepo, znači, ovo je vaša umetnost, aha. To je širenje kulture jako važno van granice. Znači, ponosna sam na to kada vidim koliko naših ljudi ima van Srbije i koji su vrlo uspešni i srećni. I na neki način su, eto, srpski ambasadori u raznim drugim zemljama. Hor koji vodim, znači kojim dirigujem, ima baš za svoju misiju da bude ambasador srpske kulture kroz muziku. Znači kao hor mi možemo da otpevamo na najlepši mogući način našu najlepšu muziku i da eto pokažemo ljudima da tu postoji neki sentiment koji je različit od onoga što oni misle o nama. Mi nismo ubice, nismo krvoloci, imamo dubinu, imamo osjećaj, imamo dušu. Eto. Prošle godine vidjeli ste onaj novinski izvještaj za našu djecu da su najbolji đaci u torontskim školama, zvanična statistika. Ima ih i u šahu, ima ih i u tenisu, ima ih i u fudbalu, ima ih u matematičkim takmičenju i tako dalje. Sve to, na kraju krajeva, sve te kockice doprinose našoj ljepšoj slici u mozaiku. Mi bismo mogli još samo da to održavamo i da gledamo da unaprijedimo. Sa ljudima kojima sam se upoznao, čim bih rekao da sam Srbin, najčešći odgovor koji bi dobio, a ti si Srbin, ja znam Marka ili Danka ili Dragana, mog komšiju ili radim sa njim na poslu, vi Srbi ste super. Izgrađen je pojam srpskog inženjera. Taj inženjer, a ja. Smatraju da smo vredni, da smo pošteni, mahom školovani, tu smo došli sa nekim ciljem, rade ljudi i to je lepo. Magla padna lav dolina, od njuma si nišo ne vidi. Vrlo interesantno to da kad god stupimo u kontakt sa nekim, kada upoznamo nekog novog ovde u Kanadi, uvek vrlo rado pričamo o Srbiji, o našem poreklu, odakle smo, ko smo, šta smo, kako slavimo slave i druge stvari, kako živimo, koji su nam običaji. Prosto čini mi se da ljudi uživaju da podele tako nešto sa drugima. Kad razgovaram sa Amerikancima ili bilo s kojom nacijom, onda sam veći Srbin u stvari nego što sam Srbin sa Srbima. Onda se u meni dešava neki zid, neka borba. Ne dajem da nas puste dole ili da nešto podcene i to.
tu sam možda najveći Srbin tog momenta. I znaš što još mislim da su ti Srbi van Srbije postali u neku ruku veći Srbi. Znači da se taj kulturni i nacionalni identitet još više izgradio i ojačao samim tim što živimo van Srbije. Odjedno smo naučili razne običaje i počeli smo da živimo na neki drugi način. Jednostavno počeli smo da branimo i da čuvamo to nešto naše što je. Mnogo više, ja mislim, nego da smo ostali tamo. Sad studiram klasiku i lingvistiku, ja hoću da budem pevačica, operska, ali bi jako, jako, jako volela da radim tako naše pesme. Ne znam da modernizujem samo ja da pevam onako, ali to obožavam, znači to je... Opet, ja ne znam da li može telo da ti kaže kog si porekla. Ja kad čujem naše pesme ili neke igre i tako nešto, to krv poče, to se sve naježim, to je nevjerovatno. To je kao, tako se osjećam kad slušam neke druge, mislim, naravno drugi narodi imaju divne pesme i ove kao normalne, moderne pesme su lepe, ali nekako kad je to naša muzika, kad je to naše pesme, naše reči, to je toliko divno. Ja sam tako ušla, to je tako uživam da slušam. Ja sam živeo u okolini u kojoj je bilo normalno da ti kad prođeš ulicom kažeš svom prvom komšiji dobar dan i onda ti kaže dobar dan komšija. E sad kad počnu da se mešaju stvari, kad su ratovi i kad sve ostalo, neke druge stvari postanu normalne koje nisu nužno ono što jeste Srbija. Zato kažem, Srbija još uvek pati, još uvek nije došla na nivo da bude ono što želi zaista da bude. Čovek na tom terenu koji je sada Srbija, ako se rodi i živi jedan normalni ljudski vek, i umre na tom istom terenu živeće, nema nikakve šanse da se rodi i da umre u istoj državi. Znači, ja sam rođen u Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslavije. Onda je bila Socijalna Federativna Republika Jugoslavija, onda je bila Savezna Republika Jugoslavija, onda je bila Srbija i Crna Gora i sad je valjda Srbija. Čini mi se da je posljednjih 15 godina ratova, krize, nemaštine stvorilo neku atmosferu baš velike pohlepe. Ljudi jednostavno grabe da uhvate što više i novca i života. To je upravo ono što odmaže nekoj stabilnosti. Pa ja mislim da je pre svega Srbija u jednom teškom periodu. Mislim. Da je Srbija u jednom teškom periodu već dugo godina. I da Srbija neće da izađe iz tog teškog perioda još dugo godina. Bez obzira kako to izgledalo na ulici, ne znam, sazidane hiljadu radnji i šta ja znam. Ne, to je pitanje osjećanja između ljudi. Ako malo bolje analiziramo, ja mislim da je to kompletno društvo u transu. Ne gledaš ti narod kroz jedinku, ti vidiš masu koja izgleda isto, koja ne zna šta radi, već ne može, jednostavno ne mogu da se snađu. Nema rešenja tako. To su mase ljudi. Ti šta vidiš, odeš u Beograd malo i vidiš tu nekih stotinak ljudi koji imaju pare, koji drmaju tim gradom, ali to nije realnost. Pogledajmo malo iza scene šta se dešava. Šta vidite u suštini kad odete tamo? Taj siroti narod stoji ispred apoteke, nemaju para za lekove. Pa to je užas, ja. Mi smo bolesni. Daj da se izlečimo. Ma kako se možeš izlečiti? Zdravim razmišljanjem i teškim radom. Najbolji način za uspeh je postavi cilj daleko. Nemoj da mali cilj imaš ovako, pa ga stigneš odmah. Užasno daleko i onda ga vijaj. Ali budi tvrd, nema, razumeš me? Ja da nisam verovao toliko, ja nikad ne bi ništa onda uradio. Ja imam do sada 91 film. Ja možda imam rekord od svih Srba na svetu. Žrtvovati sebe, ne gledati samo u tiket da li će doći na kladionici neki rezultat i da te to učini sretnim. Već to je postala bolest. Ljudi samo kupuju te etikete da bi im taj adrenalin proradio. Nije uopšte više važno da li on dobije ili ne dobije.